Umesto nestale bebe, roditelji dobili 10.000 evra nematerijalne oštete. Ko je i kako procenio visinu te naknade i koliko je predmeta u procesu pred Komitetom ministara Saveta Evrope i šta na sve to kaže zakon? To su samo neka od pitanja, a za naše gošće, predsednicu Beogradske grupe roditelja nestalih beba Mirjanu Novokmet, predsednicu Državne komisije za nestale bebe Radojku Pantelić i Tatjanu Macuru iz inicijative Mame su zakon, bivša narodna poslanica. To je takođe ono što znamo kada ste vi u pitanju. Dobro jutro, dobrodošli. Hvala što ste ovdje. Dobro jutro. Hvala na pozivu. I vama, dragi gledoci, postavljamo pitanje da li mislite da država može da reši problem nestalih beba. Vidjet ćete ponuđene odgovore na ekranu sada. Možete da glasate. Gospođo Pantelić, eto da vas pitamo, do sada je dakle u Srbiji podnet 761 predlog za utvrđivanje statusa dece. Koliko je do sada njih rešeno? Pa rešeno je oko 500 po našim onom akcionom revidiranom planu koji smo dobili iz januara ove godine, rešeno je oko 500, još oko 250 je ostalo koje nije rešeno. A kada kažemo rešeno, šta to zapravo znači? Da su roditelji uglavnom dobiju rešenje da ne može da se utvrdi status nestalog deteta. U 12 slučaja koliko imamo, koliko smo saznali da ima, je da je dete mrtvo. Doneli su rešenje da je dete mrtvo. Međutim, mi ne znamo koji su kriterijumi bili za utvrđivanje da je dete mrtvo. Ako su radili samo sa kalupima, to nije dovoljan dokaz. Znači, treba da se nađe grobno mesto deteta i da se uradi ekshumacija. Znači, i posle donošenja rešenja sa kalupima, ako se radi, opet ostaje pitanje gde su leševi naše dece. Možete da nam pojasnite sa kalupima? Kalupi su tkivo, posle obdukcije uzima se tkivo preminulog, to se ukalupljava i ostavlja. Znači, to su unutrašnji organi preminulog i to se kalupi. Mi smo te neke kalupe dobijali, jedan broj roditelja, neko i dan danas ne može da dobije, ali neki kalupi ne mogu da se otvore, da su degradirani. A zbog čega ne može da se dobije i dan danas? Pa zato što neke institucije ne daju, u nekim slučajima i nema kalupa. Ali šta je problem? Mi tražimo i da paralelno radimo DNK, da se ti kalupi daju roditeljima. Jer mi smo za ovih 20 godina izgubili poverenje u institucije. Mi hoćemo da uradimo našem trošku taj DNK. Konkretno ja sam radila DNK sa kalupima koje ja imam. Oni su potpuno degradirani. Dva puta sam radila analize. E sad kažite nam malo čas, kada sam vas pitala za rešene slučajeve, kada sam vas pitala šta znači rešeno, rekli ste da postoje slučajevi gde nije utvrđen status deteta. Pa kako je onda rešeno? Pa zato što je zakon takav. Zakon donosi, utvrđuje činjenicu šta se sa detetom desilo. Status živo ne može da se utvrdi i da je mrtvo. Znači, sad država kaže, mi smo pre 20 godina imali saznanje da su nam deca mrtva. Sad je ovo jedan korak naprijed, da kažem da država ne može da kaže sa sigurnošću da su naša deca preminula, a pošto je zakon takav da postoje te tri solucije, da se odredi status da ne može da se utvrdi da je dete živo, ali ako kažu dete živo, treba da se zna gde je to dete. Je li bio i jedan slučaj do sada takav? Pa imamo slučaj da je dete pronašlo biološke roditelje, ali pravno nije završeno. Država nije dala još konačnu reč. Gospođo Novokmet, koji su glavni problemi kada je u pitanju sumnja da je dete ukradeno, možda zamenjeno u porodilištu? Pa glavna sumnja je tada, kada se majka porodi, upravo je sumnja zato što dolazi lekar, saopštava vam da vam je dete preminulo, međutim, vama nije dozvoljeno da vi izvršite identifikaciju tog preminulog deteta. Zatim, kada tražite da preuzmete telo i da bi ga vi sahranili po verskom običaju, takođe vam to nije dozvoljeno. Uglavnom su bolnice... Uz koje obrazloženje? Pa, bilo je obrazloženje da su to teške scene, da treba da se to zaboravi, mladi ste, imat ćete još dece, bolnica će da obavi sahranu. I uglavnom velik broj roditelja je poverovao u tu priču. Ali, naravno, sumnja je potekla odmah i ja, na primjer, sam odmah posumnjala da su lekari uzeli moje dete. Međutim, te 78. godine, vi kada bi tako nešto izneli u javnost, vas bi proglasili ludim. Međutim, vi godinama ćutite zato što niste edukovani, vi ne znate kome da se obratite za pomoć. I tako da smo mi 2002. godine krenuli i sve veći broj se roditelja oglašavao i
pravila su se razne grupe roditelja. Ste imali predstavu o brojkama? Kažete sve veći broj roditelja se oglašavao. Pa imamo cifra 2003. godine je tužilaštvu podneto 1336 predmeta. Znači, te 2003. Krenuli smo svi istražne postupke. Međutim, moram reći da je tada 2003. godine Republika Srbija donela, to je Republičko javno tužilaštvo je donelo jedno obavezno uputstvo gde su, to je Republički tužilac Đorđe Ostojić doneo obavezno uputstvo gde je on dao mogućnost da se slučajevi procesuiraju, znači da se istražuju i prikupljaju činjenice. Međutim, 2004. VD Republički tužilac Slobodan Janković je zatvorio našu priču i mi smo bili u jednom vakumu sve do 2020. godine, to je 2013. Svi znamo dobro da je doneta presuda Zorica Jovanović protiv Srbije. Od 2013. do 2020. borili smo se i ta naša borba je rezultirala zakonom koji je donet februara 2020. evo pune tri godine. I moram reći da je ovaj zakon nedorečen. Da nam je premijerka tada obećala, mi smo se bunili naravno da zakon nije dobar, da se uvede jedan lex specialis zato što su nas tužioci svih tih godina unazad odbijali i bilo je obrazloženje da su slučajevi zastareli ili da nema dovoljno dokaza. Međutim, ovim zakonom mi smo napravili samo jedan mali pomak, a to je utvrđivanje statusa. I u tom zakonu je trebalo da stoji status deteta može bude živo ili mrtvo. Međutim, u tom zakonu je ubačena još jedna odredba, a to je rešenje da ne može da se utvrdi status. To je ovo što sam ja malo spitala. Tako je. I ja sad kažem kao majka. Kako je moguće da bude rešeno kad nije rešeno? Naravno. I ja ako dobijem rešenje da ne može da se utvrdi status, ja kažem bila sam u pravu. Zato što sam ja tvrdila od prvog dana da moje dete nije mrtvo. I ovo rešenje, ako država Srbija ne može meni da utvrdi da je moje dete danas mrtvo, znači da je moje dete živo. I mi moramo da radimo na izmenama i dopunama ovog zakona, zato što smo primenom zakona za ove tri godine shvatili da tu ima niz anomalija. Prvo, mi smo ovaj zakon ograničili na 6 meseci. Znači, postoje roditelji, što kaže Rada, 700 i nešto slučajeve samo predato, na primjer, sudu. Šta je sa ostalim roditeljima? Roditelji su izgubili poverenje u institucije i to je problem. I upravo mi ovim trogodišnjim radom smo shvatili da ovde ništa ne funkcioniše. Počev od rada, primene zakona, rada sudija, zatim komisije, DNK registra, tužilaštva. Mislim, to su 4 grupe gde mi u stvari tražimo rešenje i želimo saradnju sa vladom Srbije. Mi želimo da sarađujemo, da rešimo probleme upravo gde su naše dece. Da, inicijativa Mame su zakon je uvek tu da nekako podrži ovakve stvari. Tatjana, vi ste i te 2020. kada je novi zakon donesen, odnosno izmene, učestvovali u svemu. Tako je. Meni se Beogradska grupa roditelja obratila negde pred kraj 2019. godine zato što se već tada negde načulo da će u skupštinsku proceduru ući zakon koji se odnosi upravo na slučaj Zorice Jovanović, koga su pomenule moje sagovornice danas. I Beogradska grupa roditelja zajedno sa respektabilnim pravnicima naše države, kao što su iz udruženja JUKOM, Nikola Kovačević iz inicijative A11, Danilo Ćurčić, dakle, svi oni su imali, da kažem, negativne komentare na to kako taj zakon izgleda, ne zbog slučaja Zorice Jovanović koja je očekivala obeštećenje na način na koji je to sud u doneo, već zbog toga što taj zakon, ukoliko se u takvoj formi, kako je bilo zamišljeno, primeni na sve druge slučajeve, ne bi mogao da odgovara potrebama roditelja koji traže svoju nestalu decu i ne samo roditelja, nego i rođaka, bliskih, sestara, braća i tako dalje. Tako da je bilo neophodno da se u tom trenutku reaguje u stvari na zakon koji nije zadovoljavao potrebe roditelja i njihove bliže rodbine. I, nažalost, to je i u poslednjoj, da kažem, sekundi ta izmena uneta u zakon, upravo u dijalogu koji je vođen između u tom trenutku mene kao narodne poslanice. Danas nisam politički aktivna, što je, čini mi se, i dosta važno za priču koju, u stvari, i dan danas za koju se bore udruženja roditelja. Dakle,
sa moje strane i privatno i kao udruženje građana imaju svakako podršku. Dakle, u to vreme je ostvaren dijalog između mene kao narodne poslanice, zato što sam bila u tom trenutku u parlamentu i mogla sam da podnesem amandmane, recimo, na zakon u ime zainteresovanih roditelja. Sa druge strane, predsednice vlade koja je organizovala taj sastanak i zainteresovanih pravnika koje sam pomenula i, naravno, udruženja. I tada je, kako je rekla gospođa Pantelić, načinjen mali korak napred, međutim, još ima mane. To je dalo nadu, pa sad ću vam reći, dakle, kada je formirana ta komisija, dakle, nekako je ta komisija je uvedena u zakon kao čitav jedan odeljak, dakle, kao taj lex specialis, kako je navela Mira malopre, u suštini je to dalo nadu da roditelje će uzeti puno učešće u radu svih drugih institucija i sam sastav te komisije je nekako garantovao to. Dakle, čini mi se, od 15 članova komisije većinu su činili predstavnici udruženja roditelja. Ono što ja sa strane posmatrano, dakle, nakon 3 godine od primene ovog zakona mogu da zaključim, prvo postoji jedno ozbiljno nesaglasje između, da kažem, udruženja roditelja koji se bore za istu stvar. Dakle, bilo je jako teško i formirati na početku tu komisiju i dan danas ta komisija trpi užasne pritiske u smislu da, recimo, što je prosto, eto, ajde da kažem u najmanju ruku ili da se korektno izrazim, neobično, recimo, da se insistira na raznim zamenama i tako dalje. Kao da neko ima neki da ga opet ne prejudiciram, ali kao da neko ima interes da se te priče prolongiraju, da se prosto skrene pažnja sa onoga što je suština same komisije. I danas, dakle, bez obzira što nisam u parlamentu, odgovorno tvrdim, a podsjećam takođe i vladu Republike Srbije da je obećala u trenutku kada se ovaj zakon na taj način promenio. Dakle, odbor za pravosuđe je bio taj koji je u stvari na kraju uneo amandmane koji su uticali na izmenu ovog zakona. Oni su obećali da ukoliko se tokom primene samog zakona primeti da nešto neće biti u redu, da uopšte neće biti problematično da se ponovo sastanu, da se ponovo radi na amandmanima. To je jedan živ zakon. Prosto mora da se vidi kako to izgleda na terenu. I sve ono o čemu danas govori Beogradska grupa roditelja, na kakve probleme u praksi nailaze, treba shvatiti ozbiljno. I ako zaista postoji ozbiljna politička volja i namera države da se rasvetle svi slučajevi nestale dece, ti roditelji su posle, evo, 20 godina traganja vrlo spremni i na informaciju moje dete je preminulo. Dakle, ne treba ni razmišljati o to. Oni samo žele da saznaju istinu. I to je jedino što te roditelje interesuje. Samo tumačenje primene zakona u tom kontekstu da će njih zadovoljiti obeštećenje od 10.000 evra, o čemu su oni, recimo, govorili ranije, je u suštini jedna uvreda za sam način na koji oni tragaju za informacije. I upravo sad kad ste pomenuli 10.000 evra, dakle, roditelji oko 400 kojima su stigla rešenja o nepoznatom statusu, dakle, oni su dobili obeštećenje na ime nematerijalne oštete zbog povrede prava na porodičan život od 10.000 evra. Ko je procenio tu svotu? Kako, to je procenilo kako... Ministarstvo pravde kada je radilo ovaj zakon. Mi smo se naravno bunili, ali je tada bilo obrazloženje da pošto je nosilac presude Zorica Jovanović i Evropski sud je doneo obavezujuću pilot presudu gde je Srbija prepoznala upravo to obeštećenje Zorice Jovanović na 10.000 eura, oni su samo to prepakovali i stavili u ovaj zakon. Međutim, dakle, to je prema tom zakonu najviša svota, je li tako? Tako je. Jer u zakonu kaže do 10.000 eura, što znači da svaki sudija pojedinac može da donese odluku i na 500 eura, ali ja moram da naglasim, satisfakcija roditelja nije 10.000 eura, nego istina gde su naša deca. Taj novac koji mi dobijemo kao povredu prava na porodični život možemo samo da koristimo u daljim postupcima zato što postoji roditelji koji nemaju mogućnosti da priču, teraju dalje pravno zato što nemaju finansijska sredstva i upravo će im taj novac služiti za to. Da, neki su se ipak odlučili da idu dalje. Gospođo Pantelić, 103 roditelja nezadovoljna pravdom dobijenom u srpskim sudovima uložilo je žalbe i, kako kažu, spremni su da idu i do Strasbura. Pa da li je to konačna instanca za rešenje ovog problema? Pa znate šta, tačno da je 103 slučaja pri apelaciji se žalilo na rešenje ovo, to je sledeća stepenica. Međutim, mi bi voleli da se sve u okviru ove zemlje završi, da država iznađe mehanizam po donošenju rešenja u sudu i tužilaštvu, da napravi sledeći korak da
da roditeljima omogući da dođu do istine. Jer ovo, ova rešenja ovakva, kao ni rešenje koje ćemo dobiti iz tužilaštva, neće roditelje dovesti do istine. Mi smo u još većoj neizvesnosti. Znači, sad znamo da nam deca nisu mrtva. Sigurni smo. Ali to je nama sad neka teža situacija. Šta dalje? A ne vidimo šta dalje. Ako budemo morali i država nam ne omogući i ne nađe neki sledeći mehanizam, naravno, obratit ćemo se i Strasburu. A šta je vaše mišljenje? Šta na tom putu do istine? Ko zapravo pravi najveći problem? Pa sad ću vam reći. Koja stavka? Pa znate šta, komisija je u okviru zakona. Članu 29 obrazovana je komisija, koja ima široka ovlašćenja. Nažalost, u praksi nije tako. Tatjana Macura je rekla da tu 9 roditelja iz 3 udruženja i 6 predstavnika državnih institucija. Su u komisiji. U komisiji. Od prve sednice, 9.9.2020. vrlo često se ti članovi iz državnih institucija menjaju. Neredovno dolaze, ne učestvuju u radu. Nisu upućeni. Ne žele da rade. Evo, reći ću vam primjer da ključni čovjek iz Ministarstva zdravlja. Od 18 sednica bili su samo na 3 sednice. Ne postoje tu odgovornost, ne postoje sankcije. Također imamo problem što mi kao komisija donosimo radne zaključke i zaključke. Sve to upućujemo državnim institucijama. U ovom momentu preko 30 odgovora čekamo od institucija. Znači, koje neke datiraju još od aprila prošle godine. Neke institucije... A koje institucije? Pa uglavnom su to bolnice, matične službe, pogrebno, policija. Koju god smo se instituciji obratili, odgovora nema. Ili dobijemo delimičan neki odgovor. Ili dobijemo delimično. Neke institucije ne žele da sarađuju. Moram reći glasno i jasno, recimo Višegradska ne dozvoljava, direktor Višegradske, da komisija uđe u bolnicu. Mi uđe u bolnicu. Mi od jula prošle godine x mailova smo poslali, išli na jedan sastanak da bi na preno mjesec dana njihova pravna služba poslala mail da komisija mora biti u punom sastavu, što apsolutno nije tačno. Ni po zakonu, ni po poslovniku radu komisije, svaki član je autonoman. I svi su oni dužni, lepo piše u zakonu, da su u obavezi da komisiji omoguće pristup svim dokumentima i da obave razgovor sa članom ili članovima komisije. Zato i mi razgovaramo o ovim temama jer su veoma bitne i kako bismo, eto, skrenuli pažnju svima kojima to treba. Pričat ćemo još o ovoj temi. Nažalost, nemamo više vremena. Hvala vam još jednom što ste danas bile naše gošće. Samo da pogledamo i rezultate glasanja. Evo, 60% je reklo da misli da može država da reši problem nestalih beba, 40% ne. Još jednom hvala vam što ste bile naše. Hvala i vama na pozivu.